Ovog leta Maxima neodoljivu ponudu koju će svi obožavati. Iskoristi 50% popusta na drugi isti proizvod, baš po tvom ukusu. Osveži se uz sjajnu ponudu negaziranih sokova. Izaberi omiljeni kečap i začini svoje jelo. Napravi ukusan letnji obrok uz neodoljiv izbor pasti i soseva. Jer kada kupiš jedan, drugi isti proizvod je upola cene. Tako dobro, tako Maxi.